Iako vas potpuno razumem što me to pitate, ja moram da vam kažem najiskrenije da se ja te reči slava, naročito u našim uslovima, jako teško to prihvatam, uopšte tu reč, jer ljudi koji su slavni ovde su sve samo ne društvo u kojem bih želeo da boravim. Ali druga stvar postoji, a to je da postoje očekivanja neka i da je zaista i kao u mom prethodnom životu u muzici, kada su govorili o tome da je drugi album uvek mnogo teži za onoga koji stvara od prvog, tako i ovde. Iako to ne bi trebalo tako bude, ali neminovno vi ulazite u ocene svih čitalaca, izdavača, kritičara, poredeći ta dva pisanja, šta će se dogoditi. Tako da da, drugo pisanje mi je nekako možda još teže palo i zapravo iščekivanje nekih prvih utisaka sam još željnije onako čekao nego u slučaju prvog romana.